plače. Optužujem školu za preveć ispita kad mi se nije dalo pisati. Optužujem školu za matematiku. Matematika po sami strani nije nikakav zločin. Meni se čini da baš je. Časti sude. Škola ima i dobrih strana. Okej. Gospodarstvo prijatelja. Istina. I da htjeli smo se čitati, pisati i računati. Istina. I bili smo na izleti. To nam se dopale. Bolo, a mam ti kaj da reći svoju Ja sam vam dala prijatelje, znanje i uspomene, a vi ste meni dali pošarene klupe, razbacane gumice i 100 pitanja zakritati nazad. A žetva ne može! Dek da smo sve čuli, donosim presudu.